Pois desrido, que na yatai che se spasi. Muchi is drati na pra utu do kraya. A tai putesa ne usa, putesa vrata se vole uvivo. A tako su široka vrata i širok put što vodi u propast i mnogo ih je koji njim idu. Tu su te dve mogućnosti, ili što kaže Boža Knežević, čovjek je biće, kome može i Bog da se obraduje, a od koga može i đavo da se zastidi. I je taj ogromni raskor. Gdje smo se naći izmed tog ogromnih tih krajnosti, zavisi od nas. Tek da bome Isus je došao, da nam da pravi smisao, koji ima uši da čuje, neka čuje, koji ima oči da vidi, neka vidi.